Ja bate ja ovde. Prek sam ukar. Prek sam ukar, tu nutri klima karaci v Amazoni nutri. Dišem na škrga jedva. Sam čekam da mi je usta metan i udav dude. Pa me bo mutak, pa me bo pretrge. Mokar sam kako biroš na pres konferenciji, gledaj me. Te vrak se naveku znuji. Kada je duše s teretane, razmiš, kada je maraton, zbježu. Kada je seksa 2 minute. Kakve ruske kupelje, kakve finske saune, kakva pizda materna, to ti je. To sve s tebe zliče, sve. Plastonik sve s tebe zliče, razmiš, nema. To alkohol zide s tebe sam tako vun. Uroke, uroke zloči van, razmiš me, uroke. Mrbom. Jagode su skupe, o, vrago su skupe. Treba to zdržavati. Treba to zdržavati, ali su slatke u pizu materne. Jebaš ti to. To je bobski posao, nije to za mene. Na, one su nao prijavde. To idu kaj divlje svinje. To sam plozio, na sve će tiri i to ide. Pa gdje ja tu moram? Gdje ja tu moram, sve me živo već boli. Ne da više. O, gledaj ovo, kaj sam našao. Gledaj. Kako pimpek je. Ti Boga je veća od mojega. Ko bi rekao, baš da probam. Dobre, sam kaj, slatka kaj sim, slatka je kaj sim. Boga ti. Pa sam bitnije dobao vide kako su to riti. Jebote. Au. Kako sam ja to do vene vide? Kakve su to riti, mama mia. Jebate. To kako da je pomrčina sunca dok sve četiri pre tebe stanaju. Kako da me to curi na zemlju. Polarna noć gore švedski i norveški. Jo. Ne do boka bi prdnule sve četiri. Znaš ti kaj to znači ako prdnaju. To te dnese kaj tajfun. Razmaš me, zgurim, obgore bom črne bom kakv uglen. Jo. Totalna kontaminacija. Iho. A dobre su. Iho. Ovo sa strane ima kak kontrabas riti. Jebate. Šta? Jehoj. Ovo sa riti niti nema gaće. Ili mor ti ima. Mor ti ima samo ove špagalice kaj idu vrit. Kaj u hodru po hemeroidima ili kaj. Mikjen, tu muš došao gled riti. Tu se jagode. Ne mora. Najviše bora, bom bro, evo berem, gledi, sad bom pobra zelene, sad bom poje. Nesam gleda niti, evo, halucinira sam, buncam, cepi sam se neki dan, znaš da mi je ne dobro, evo berem. Mama.